ukoliko opasne mogu da budu posledice nepoštovanja saobraćajnih pravila i propisa, upozoravaju zaposleni preventivnog centra Doma zdravlja Novi Sad. Projekat pod nazivom Prevencija saobraćajnog traumatizma Vozim bezbedno realizovan je sa ciljem da podseti Novosađane na što bi sve trebalo da obrate pažnju u saobraćaju. Detalje o projektu proverava naša dežurna ekipa i naša Katarina Mišić. Reci nam, Katarina, koliko su uopšte Novosađani odgovorni kao učesnici u saobraćaju? Dobro jutro, drage koleginice, dobro jutro naravno i svim našim gledaocima. Bezbednost u saobraćaju tema je o kojoj nikada nije suvišno govoriti, iako možda mislimo da sve znamo, nije na odmet da to ponovimo, jer bolje sprečiti nego lečiti, jer posledice u saobraćaju mogu da budu veoma opasne i na to nas kroz preventivni rad upozoravaju zaposleni Doma zdravlja Novi Sad. A ovog jutra o toj temi razgovaramo sa doktorom Stefanom Nikolićem. Gospodine Nikoliću, dobro jutro i hvala vam na izdvojenom vremenu. Dobro jutro, dobro jutro. Dakle, veliki je broj povređenih u saobraćaju, nažalost. Prevencija je tu ključna, pa da čujemo i detalje o ovom projektu koji ste nedavno realizovali. Ovo je projekat Gradske uprave za zdravstvo koji je pokrenut prošli mesec i uključeni smo lekari iz Doma zdravlja kao nastavak preventivnog rada kojim se mi inače bavimo u samom Domu zdravlja. Projekat je namenjen građanima i sprečavanju daljih i suzbijanju povreda u saobraćaju. A koje su to situacije u saobraćaju koje mogu da budu posebno opasne i šta to najčešće predstavlja problem Novosađanima zapravo? Zbog čega se najčešće javljaju? Najčešće povrede u saobraćaju nastaju prilikom nepoštovanja pravila saobraćajnih, vožnja u alkoholisanom stanju, nepropisno preticanje, vožnja brzinom većom od dozvoljene, prelazak kolovoza van propisanih mjesta za prelazak kolovoza. Naravno, nepažnja u saobraćaju, korišćenje mobilnih uređaja i ostalih uređaja koji odlače pažnju od same vožnje. Najčešće se javljaju sa povredama, jel da, telesnim sada, od lakih do teških povreda. Najčešće lake povrede bi bile neke ogrebotine, kontuzije, distenzije. Teške povrede, naravno, prelomi, multipli prelomi, povrede unutrašnjih organa i, naravno, smrt. Najčešće su povrede kičmenog stuba, ajde tako da kažemo, najčešće vratnog dela kičme zbog povrede prilikom negativnog ubrzanja, gde se dešavaju oštećenja, u stvari, vratnih mišića i samih vratnih pršljenova. Sa time se pacijenti iskreno najviše i javljaju zbog bola koji uglavnom nastaje sutradan od povrede u saobraćaju, kada se ti mišići malo ohlade i kada, naravno, adrenalin malo prestane. A da li te posledice mogu da se pokažu tek kasnije? Recimo, učestvovali smo u nekoj saobraćajnoj nezgodi, naizgled nismo imali nikakvu povredu, mislili smo to je to, ne treba da idemo kod lekara, i onda su te posledice pokazale tek kasnije. Da li su moguće i takve situacije? Povrede mišića mogu da se jave dan, dva kasnije, opet kažem, kad se malo ta situacija slegne, adrenalin malo prestane da deluje i naravno kad se mišići malo ohlade. Na nekom dužem planu mogu biti neke psihičke posledice, to bi bio neki strah od saobraćaja ili malo panika koja se javlja prilikom vožnje i koja može dodatno da ugrozi, jel da, samog učesnika i druge učesnike u saobraćaju. Da, onda su preporuke svakako ako do saobraćajne nezgode dođe da se naravno javimo svom lekaru. Apsolutno, odmah se javiti lekaru, ima i skrivenih posledica koje pacijent ne može odmah ni da oseti, tako da definitivno ukoliko se bilo šta desi, oseti se bilo kakav simptom, treba da se javi lekaru opšte prakse ili generalno urgentni centar. 10% biciklista ulazi u ovu statistiku kada su saobraćajne nezgode u pitanju. Otprilike je neki procenat tu kada su i motociklisti u pitanju. Pa koje su to najčešće greške koje oni prave? Najčešće greške koje prave biciklisti i motociklisti svakako jeste neobraćanje pažnje na okolinu u saobraćaju. Vožnja biciklističkom trakom koliko je moguće je dosta lakša nego vožnja samom kolovoznom trakom. Definitivno upotreba slušalica i slušanje muzike za vreme vožnje gde ne može da se obrati potpuna pažnja na druge učesnike u saobraćaju, naravno i ilegalno prelaženje kolovoza koje uglavnom vozači ne mogu da odreaguju.
Takođe, tu ima naravno udeo i vozača samih vozila koji isto ugrožavaju motocikliste i bicikliste neupotrebom retrovizora i neobraćanjem pažnje generalno na svoju okolinu i nemogućnost reagovanja ukoliko se desi neka nepredviđena situacija. I evo za kraj, ako bismo morali da sumiramo na šta to sve moramo da obratimo pažnju kako ne bismo ugrozili svoju bezbednost, ali naravno bezbednost svih ostalih učesnika u saobraćaju. Definitivno fokusirati se na vožnju za vreme učestvovanja u saobraćaju, jer i male distrakcije mogu da dovedu do katastrofalnih posledica. Poštovanje saobraćajnih propisa na drugom mestu i naravno izbjegavanje bilo kakvih psihoaktivnih supstanci, alkohola pre samog sedanja za volan je definitivno bitan savjet. Hvala vam puno na izvanom vremenu. Nema na čemu. Hvala vam. Eto, poštovani gledalci, čuli ste koje su to neke najvažnije preporuke kada je bezbednost u saobraćaju, a naravno ako nekim slučajem do saobraćajne nezgode dođe, svakako je preporuka da se odmah javite svom izabranom lekaru, ponašajte se odgovorno, brinite o svojoj bezbednosti, ali naravno i o bezbednosti svih ostalih učesnika u saobraćaju. Toliko od nas za ovo uključenje studio. Hvala ti, Katarina.